Dragi naši, dobro jutro. Evo ga. Uf. Danas je 6. A ti izgledaš kao da se skrivaš od nekoga. Aha, evo ga. Danas je 6.11. Nekih 9.10. Tako nešto. I idemo najprije do ovoga. Idemo do zdravstvenog. Riješit naše formalnosti. Do mirovinskog. Do mirovinskoga. Da se tamo spustimo do ovoga. Onda ćemo se spustit do Mališa. Pa ga možda ako bude vrijeme nam dopustilo da ga poberemo, da ide s nama do a ne znam. Probat ćemo uzet Gundulića. Tako. A, policiji i Gundulića. Ne znam, dođemo malo što se... Tako da... Eto... Tako da... Nećemo... Kako bude... Bilo... Imamo još neke... formalnosti da obaviti... sa osobom na policiji... i moramo... obaviti još Gundulićevu... da predamo papire. A šta si živčan, Bog te u šumu okrenu. A si živčan, ja bi ti trubetinu izbacio van. A si živčan, rano jutro, pa živčaniš. A si živčan. A može. Ako rano jutro pa već na trubu legne. Oto ćemo to danas sve obaviti. Tako da... Ajde, živče. Taj nije vidio seksa ujutro pa je zato. Ajde. Što mogu ljudi tako izživljavati rano jutro. Da idem s one strane. Da se čovjek uvijek na posao. A, žuri se. A to je uvijek... Pa ne može kroz kolonu. Pa ne može kroz kolonu, a to mora, pa ne mre preko kolone. Tak živčan bit. To tako bezobrazno. A to kako je hitna, recimo, ili policija, ne, ja. Kolonu, a moraju hitno doći. Pa moraju. I to mi ovisi, recimo, život o tome. Ha, pa. Pa se nikom ne buni. Čovjek je tako, ne znam kako mogu rano jutro biti tako agresivno. To mi ne ide u glavu. Pa dobro, nije baš rano jutro, tebi je. Mi smo se nešto budili. Joj, kakav je samo kamionđe opet. Oj. Tako da. Dobre, daj u skoru, prekrenu mi to. Tako da, to je tako, ljudi moji. Ne mislim ja rano jutro jurcat. Tako da, ono. Tako da, To smo napravili to. Naši videi ponovo idu dalje. Složio sam komp. Ubrizgao sam program za video. Jer antena je vala tražila podršku, tako da što se tiče interneta izgleda da smo kroz naš stan provukli 5G sistem. A sad ćemo vidjet, ja ću sad kad dođem danas sa Mališom i sa suprugom doma, metnit ću jednu, dva videa da vidim kak će to ići, on mislim da će to ići brzo. I onda do godine, ako Bog da, na remont ide na kompjuter, čupam sve dijelove van, znam da će me to koštati, ali opet sam da njih 5 godina miran. I tako da će si u idućoj godini složiti takvu jaku mašinu, što bi rekao moj prijatelj iz Feniksa, da će čak i novinari doći to pogledati.
Tako da, eto. Opet nešto. Da, ne znam, neće se sad opet prokopali. Malo ponekad prokopavaju to. To tak ne znaš, više ne znaš. Ti više smiješ pojata, a ti više ne smiješ. I samo prokopavaju više. Ono, već morat razmišljati kojom obilaznicom mogu hodati. I tako, ljudi moji. Do neke je hladno, do neke je vruće. A bit će popodne, su rekli isto, ista temperatura kao i jučer. Tako da, u našem Zagrebu će biti. Pa dobro, još polako nije više za tamte jahne. Pa dobro, nije, ali... I tako, tako da. Eto. Ja ne mogu vjerovati da se stroj ostavili na sredini, gdje da ja sad prođem. Pa ono neki bok tu rade, odaj se više skuli radite. Ja rekao, hvalim dragom Bogu, gotovo je, ne sad opet. I sad opet ista priča. To je tako nešto ono. To je tako, ljudi moji. Da. I tako. Ne znam šta bi čovjek više rekao, da. Ma. Ja ne znam zašto to jedan put ne srede, nego isto kao i ovi naši ulici. Pa malo, pa je bila ljetna stanka, pa je ovo, pa je ono. Nije mi to nikak jasno sve. Stvarno mi to ne kuži. Pa je ljeta stanka. Ljetna stanka, pa je ovo, pa je onak, pa je ovak. Pa mi nikad ne ide u glavu. Pa će biti Božić i Božićni blagdani. No. Pa će biti stara godina i nova godina. A nova godina je svugdje neradna. I to ti tak. Da. I onda se ovi kuži šljute. Ovo ono. Ne znam, meni je... Žao, kad dođe mi neki radnik, pa mi se žali, kaže... Čekaj, moram si tu cipolu dovezati. Zdaj, ja mi se otpustila, sjeti mi. Ljudi, sekunda. Evo, ljudi, ja cipolu zavezal. Preko? Da, to preko, pa dole na 9, 17, 17. Sad moramo malo pisati. Znači, da. Tako je meni jučer bilo kad sam išao u Kaufland preko onog velikog križnja. I dođe do polovinke i ono lijepo, ali kad sam se vraćao. Brutale. Majko. I onda sam tamo kad sam bio blizu Zvonimirove. Malo dalje jedno 50 metara, onda sam zvao odvjetnika da ništa će biti s ovom dole ispod nas. E, ali smo se lijepo ispričali. Tako da onda smo se baš lijepo isčakulali. I tako. Kaže, kako god da okrenete, ona struju razdvojitno. Nebitno ko plaća. Znači, ja moram pod bolo ući i pogasio ti opet da učiš. A
Ovaj. I to sve tako da on. I to je tak, tak je. Kako kaže, god okreneš, struja se mora razdvojiti. Ne možete, kaže, vi plaćate za nju struju, a da vam ne daje novce. A ja sam znao da centar to neće riješiti. Ni ne mora, samo nek mi se centar javi, onda će... Šta će reći, znači, da se morate vi međusobno dogovoriti? Ne, oni će tražiti odvjetnika. Ali mi imamo na tu sreću što je odvjetnik, će danas sa kolegicom to prodiskutirati, pa ćemo vidjeti. Kužiš, o tome je. Tu nam je sad faca. Znaš. O tome se radi. Ako ti imamo i nekakvu službu pokud nje, to bi se razvuklo na 20 godina i to. Ne bi se razvuklo. Jer bi mi na sudu rekli da neko mora nešto napraviti, da ne mislimo plaćati njezinu struju. Znaš. Vodi. To kaj mi njoj ili nekome zadajemo klimaks, to se mora napraviti. A kome je papirologija, draga, nikom? Maj. Pa nije. A kakva papirologija? Šta imaš? Podneseš zahtjev i čekaš. Koja papirologija? Ne, ona nikog neće puštati u stan. Pa ne mora. I to je problem. Ne mora. Zato ona neće ništa raditi. Ne mora. A ja ću pozvati elektru pa ću skinuti cijelu struju dole. I bit ćemo bez struje. Ja ću se nabaviti agregat. Pitat ću ovaj. Dolje Petrinu baku. Da li ima još onaj agregat. Moj koji sam si ja kupio. I uzet ću ga. I mi možemo 6 mjeseci s njim preživjeti. Jedan put na mjesec se samo uzme nafta od 5 litri i da vidiš. I to je to. Pa nek se ona fučka. Ok, najbitnija stvar, tiho radi, ne dimi ni ništa. No i tak možeš mjesecima preživjeti. A kad dođe proljeće, izgasiš, basiš ga na panelku i dereš dalje. Pozvat nekog električara, samo da mi utikač vani napravi jer ima poseban i da spoji stajmoš. I gotovo. A ona nek se, pa će dat lijepo 1000 eura za... A, 1000 eura će dat za novu struju, za priključak i gotovo. Ne znam šta bi čovjek rekao. Ali ništa ja ne čudim, tak je bilo i u zgradama. Isto, neki ljudi se nisu htjeli. Ne znam. To tako sve nešto, ne znam, tako jadno, to sve je toliko, ne znam, kako je rekao moj prijatelj, vlasti ta obitelj bi te uništila, da može. Ne znam, neću više, ne da mi se. Budaletine su bile, budaletine i postoje. Tako da. Ono. Hoćeš biti dobar, ne paše. Budi zločest, ne paše. Budi ovakav, ne paše. Svi su dobri ako ideš u njihovu korist. I ako si tu tak. Od idemo tu. Kužiš, svi su dobri ako si tutlek. A ako nisi tutlek, onda ne pašiš nikome.
ljudi, mi idemo tu da sad na tramvaj pa vam se javimo kad izađemo. Evo, dragi naši, devetka nas je pobrala po putu. Mi smo riješili prvu vožnju tramvaj, a sad druga destinacija je Tvrtkova. Da. Tu idemo da to riješimo. E, onda ćemo vidjeti kako bude bilo stanje. Pa možda uzmemo ovaj malog mališu. Ne, ne, i da, da. Samo što će ti on tu povijek. A ne znam koliko je pametno povijek, a noći da ga mučimo van i što biti. Pa da. Mislim, sad problem je što, mislim, nije problem, nego on je prohodao i sad hoće svugdje hodat, a ne može baš ono, ne može baš svugdje hodat. Ma znaš šta, evo, bit će ti iskren kad već pričaš o njemu. On je meni toliko zarasto u srce da ono... Pa i meni, ali samo kažem... Znaš, ono, kad te pogleda onim okicama, ja ne znam, ja se... Znaš, kad... Znaš, ono, toliko mi je se zarasto u srce, ono, kad te pogleda onim okicama, pa te zezva, ono, stvarno, ne znam, ja... Mislim, nemam niš protiv za drugo dijete, ali on je ono, ne, pa on je poseban. Nisam ništa rekla, nego sam rekla da je, on je malo toliko... dosadan s tim hodanjem, ne može baš... Ma, on nek hoda, sad, šta? U gradu hodao i u parku hodao i svugdje, pa ono... Mi kad riješimo naše obaveze, onda ćemo ostaviti kolica doma, budeš ga nosila do Maksimira, čak i tamo nekako blizu dođe do Maksimira, i od Sokola, nek hoda zajedno. I tak se vrati doma. Busom, šta? I gotovo, i ne hoda čovjek. Ja ću uzeti gimbal. I onda kad se moriš jedino hoda. No dobro, snimat ćemo sve, šta? Tako da... Eto. Ne, mislim, drago mi je što je prohodio daleko od toga, ali... Ipak se treba znat mjesto gdje se može hoda, gdje se ne može. Dobro, to recimo može, jer je tu... Da, široki je ovaj... Pločnik pa može po pločniku hodati. Čekaj, gdje se ta tuna gdje? Tako da... Pa može po pločniku hodati. Da. Ali mislim... A ljube, ako ti juriš? Zbog mame... Koljeno se zakočilo, moram... Je, znam, a moraš ga odkočiti, a... Mene tetiva toliko... A znam. Mene toliko tetiva bole da ja ono... Samo kad ne počnem kada razvidiš ti. Manje, e pa trebaš polako hodati, sa brzinom neš niš dobiti. Potrošit ćeš puno snage, ali nema... A znam, ali moram nekak razgibat... Dobro, ali razgibavaš... I koljeno koje je... Znam ribali. Na stradu. Razgibavaš tako da hodaš, a ne da sad trčiš maraton. Potrošit ćeš energiju, zveknit ćeš nekako. Znaš, to se tak radi. Danas, onda kad dođemo doma, možemo... Ajde, da će rapi, ajde. Pa da, ja ću sutra... No, salatu si zaboravio nekako da uz šebape nešto više dobro. Bude se sutra uzimala. Aha, no, ali da, rekao si da ćeš veliku... Da, ja ću... I to opet moramo potrestiti. Kužiš, moram ovaj uzeti veću da se ima. I to moram platiti. Ide, ovo crveni kombi. Pa, ovaj kombi, taj je tam pred nama. Da. Tako da... Šta trubiš, majku ti tu? Šta trubiš, šta? A kuda stavite? E pa, on ima merđu, bemburu, šta bi on zaobilazio ljude? On ima bemburu... Kuda hodam, da se topim tebi na krov? Na, bez obrana. A i ovi su mi malo jači. To bi trebalo zabraniti. To se tako rašire? Ne, to se tako rašire. To je bez obrazu od s tim. Još jedna je, tamo. Da, odi onda. A kaj se ne mre preći? Kaj se ne mre... Ne, opet je raširano do kraja. Da. I onda mi tu neko trubi. A ne, ne mogu se proći ovaj kombi. A mogu, da, sad. Ne znam, tak se ponašaju ti radnici ko sebi ni svome. I onda neki ljudi ginu. Najde. To bi isto trebalo zabraniti, tak je parking, parking je. Pozovi kamion, istrpaj i teraj.
a ne idu linijom manjeg otpora i gotovo. Imaju tolke, sad tolka... Ne, mogli smo tu da kreštamo. Pa mogli smo. Ima tolka... Mislim da je to odmah. Tolka, tolka ovaj, elektronika i svašta, nešto. Ali, vidim moja supruga nije u kadru. Pa ja sam... Znači išla pa... Da, to kad budem nosi... Ču ići jedan iza drugog. Pa kad budem imao gimbal, onda će moći okretiti. Ne, nek smo išli kao pačići pa sam morala... Nekak... Da. Da se uskladimo ići. Pa čuj. Evo nas je tvrtkova, idemo promijeniti podatke. Ma zapravo ja mislim da... Ne, oni su to ja mislim već povukli iz... Sad ćemo. Sustava, ali dobro. Da ja što potvrdim. Ajde. Da, oni to imaju. I to je to. I to je to. Evo, to je to. Da. Evo nas ljudi u tvrtkovoj, pa ćemo reći planove za dalje. No. Što sam prije slala, nešto ja slala i nešto to je pod, ili pod maminom prezimenom, ili pod ovim... Ili pod starim prezimenom, ako je od centra nešto dolazilo. To centar mora promijeniti. Da. Evo, dragi naši, sad idemo do Vukovarske ponovo. Da, idemo to rije, ovo do kraja riječi što je bilo. Da. I onda idemo po Malca. Po I to smo više dokumente više manje sve riješili. Da. Riješili smo dvije muhe jednim udarcem. Promijenio sam ovo u vezi mirovine. I naravno čeka se 60 dana promjene adresa, dobro, to je 2 mjeseca i ubrzo sam inkluzivni, ako će šta biti od toga, ali papiri su, pitajte Boga di, tako da, eto, to je tako kako je. Šta sam još, sad mi je jedna misla pobjegla iz glave i tako, tako da, eto. To je taj dio, da, rekao sam vam za video, da vide i sad malo brže idu, da sam ubrizgo programčić koji je sa novom antenom došao i tako, sad ćemo vidjeti, da kažemo, baj. Onda idemo po mališ, onda jela doma imamo i sad čekamo samo da me odpoji telemah, pa ćemo doma promijeniti kartice ili negdje na putu, pa ćemo vidjeti. Tako da... Je to to? Da te bi još radi telemah. A? Da te isključio, ako telemah... Mislim, ne znam, morat ću pogledati. Moraš uvijek. Ako te isključio, samo piše samo hitni poziv. A, hitni. A, puno bi se pomogao od hitnih poziva. Još jedino su mi vatrogasci ostali koje nisam zvao. A ovo sve drugo... Ovo sve drugo jesam. Tako, tako da eto... Šta drugo da vam ljudi pričam... Život je to sa 7 pora. Tako da ono... Lijepi dan danas u Zagrebu. Sunčano, pomalo i toplina dolazi. Naravno, budemo se s malešim negdje i prošetali i to sve. I da, počeo sam pričati o mališi, pa smo nas prekinuo tvrtkova. Ma mališa je moj zakon. Tak da, ono. Svaka sam se jako vezao uz njega i ono, praktički. Kažem, tamo gdje je moguće još ići s kolicima, idemo s kolicima i s njim i ono, malo me zeza nekad i tako. Tako da, ono, nekako sad kako je, sad da treći glavu i da se unosi u pacu. Pa meni to zakon. Tako je, curo, bolje da trčiš po vani nego na traci. I tako, tak da ono... Jednostavno...
je to tako kako je. Tako da, ne znam što reći. Jesi ti popio lijekove svoje? Nisim. A moraš svako jutro? Pa, moram. A šta kažu? Pa šta možeš? Tako da, eto. Eto, draga. Ti treba prijevoz, evo ga. Da. Čekaj da si malo kameru obrišim. Nisi rekla 9? Čekaj. 9. ili 10. A danas ti je sedmak. Mislim da si rekla 9. Pa nisi rekla... Čekaj, vidim. Bila si mi rekla 9. Još znam da sam rekao da smo 2 dana za redom vani. Ili 9. Jebem ti, sve mi se pomiješalo u pragu. Pazi, slike. Ma ne, to je staro. 11.9. To je bilo staro, ili čekaj, ne. Što se, pa gdje je meni zadnji nalaz od doktora? Ne znam ja to nisam gledao. Što sad, ako mi se izgubio? Budem si ja na tima, kad je. Ovo treba sad u 11. mjesecu biti termin. Znam, a rekla, te nisi rekla 9. od 11. Ne, sve mi se pomiješalo, možda se i pogubilo. Šta da radim? Čekaj, 6. i 11. Danas je bio termin. A rekao si? 6.11. to je zi. Napustila sam termin, bio mi u 10 sati. Pa to ti onda jučer. Jučer si propustila, danas ti je 7. Danas ti je 6. Danas je 6.4. 6.11. Još ono neki dan sam zvala, gledala sam. Termin je rekao sam 6.11. I kak sam da te danas propio? Trebala sam pocijetiti jučer. A dobro, budemo danas to riješili pa ćeš dobiti novo. Ja, svaka 4 tjedna treba... Pa riba, dobro, odmah daći ti ga sutra. Gotovo, a šta? Što sad? Daći ti ga sutra ili preksiti? Ovo je danas i treba biti onaj mali sken. Ili 21, ne može... Riba, jesam ja kriv, pa trebala sam mi reći šta imaš. Trebala sam mi lijepo reći, sutra imam to i to, i onda bi raspored drugačije slikao. Kužiš je, ono... Mi smo trebali ići riješiti ovo, nek smo ovo trebali. Pa dobro, sad ne moraš mući pogaviti. Zato ti kažem, ajmo živjet dan za dan. I onda znam, sutra, danas vije za sutra, sutra vije za preko sutra. Preko sutra vije za tamo. Imaš taj mobitel, ljube? Metni alarma, sad ću si ja upisivat. Kad izađeš van, ja ću se metnut na kalendar i ja ću te voditi. Pa to nije igra, ljubav. Znaš, ako neki pregled moraš obavit, moraš ga obavit.
Tako. A kaj onda imaš devetog? Koga imamo devetog? Bila si nešto rekla 9.11. Na 6.12. imam za glavu pregled. Za glavu? I kaj ti nije ispravna? Kaj ti nije glava ispravna? E, znaš kak to zvuči, imam za glavu pregled. Ljube, a kad mi jurimo, kad idemo na vlak, trčimo na vlak za Karlovac. Joj, meni joj, crno. A dobro, budemo to sve danas potegli i dogovorili sve to. Ne znam kako ćemo to riješiti. Trebala si mi reći pa bi se digli ranije. Pa bi onda otišli to, pa bi onda ovo u povrat. Užiš. Kajci da si bila prehlađena i boka, kaj? Ma. Ma. I to ti je to. O, majko, jesu sada. Alo, alo, lakše. Idu ko krave jebam se. Ko krave idu, ono. Čekaj, semafor, neće ne radi. Bilo je zeleno. A bilo je. Kaj da mu je radio? Nižo je semafor ne ispravio. Mislio sam da je u kvaru. Bilo je. Kaj ja znam kaj? Kod nas ni semafore više ispravno ne rade. Da. Ovo je radi. Da, ljubavita. Da. Joj, mene. Mama se nakotila tih obaveza da to glava boli. Imajte sve moguće ono, pa daj. Sve se živo mora hodat, okej? Okay? Pregleda moraš otići. Ali ovo, ovo kad je sve na... Lako sova da je baba, kaže. Dajde. A svi se prljaju s tim e-građanima. Ono. Svaka ne nam... Ne znam, ne nam dobu, okej, okay, to je sve riješeno. Zato je tome neko ne vodi brigu. Znači, ako su ovi promijenili na e-građanima, onda su svim institucijama trebali jednako posjetiti. I onda... I to je to. Stave popus kao na multi podcast. Da. Tako je. Joj, mene. Dobro, neće hvala biti tumorna tako cijeli dan. Pa ne, nego... A riba desilo se, što sa? Dešava se. A što desilo se? Viš da imamo okupacije koje ono...
Ja ti kažem, trebali smo onda, kad te pitam nešto to, reći sad ću ja upisivati, kad budemo bili na Svetom Duhu, idući to, pa će mi doći obavijest. I gotova, što sad? Desilo se, Bože moj. Desilo se. Nazvaćiš gore doktora, valjda ima negdje broj ambulante, reći eto. Desilo se slučajno da imamo ovo oko tih dokumenata još posla i da smo slučajno izostavili spričat se i dobro, treba se. Kad imamo sa budala. Da, ali ne mogu dobiti ovoga termin preko drugačije nego papirnati termin mogu dobiti. A dobro, budemo otišli, onda se Sveti Duh. Što sad ja radim? Otići tamo i gotovo. Ne možeš dobiti, možeš dobiti mail. Oni ako ne rade preko sustava maila, onda treba bolnicu otkačiti. Gotovo. Treba ići. To je isto koji naš alati kad se ide, a svi smo umreženi, ali se ipak za neke kontrole moraš ići osobno naručiti. Ono. Ljudi, tu sad otvaramo video jer se stube, pa ćemo se javiti iz pothodnika. Evo ljudi, kao što smo vam rekli, evo nas u pothodniku. Kad budemo završili video, moram zvati telema da vidim zašto mi nisu prebacili. Zato što, eto, dešavalo se to s njima što je. I ne znam što bi čovjek više. Ovdje da mi se ne pala se vidi u kazu. Ja ga ni želim. Ovaj. I to sve. Nisam me prebacio, čekat ću još 10 minuta. Pa ćemo vidjeti šta je. I ova. E, ti nemaš nikakvog duga, mene su zajebali. Kužiš. Isključili su internet da tvoj Bog nije se trebalo dešavati. Nego oni rade na tome da su oni ne profesionalni. Kužiš? Mogli su reći, vi ako želite 5G mrežu, tražite operatora koji vam to može omogućiti. I riješen problem. Ja sad nemam ništa. Jer operator, ko operator, oni mi treba pustiti van, zato što nema veze ili ja imam duga ili ne imam duga. A ja ću im platiti, ali ću danas se razgovarati sa telemog. Vidi što mi mogu reći, Doroteji ona radi za telemog. Pa da ona to provjeri. Ako se danas ništa ne riješi, riješi zvat će odvrtiju. Pa će ona riješiti. Ona radi za službe koju. Slikaš? Da. Ne znam. Ako ono sve nešto, lijevo, desno, gore, dole, je tako kako je. Nešto sad može jako Maltović. Da, sve može. Sad je već zagrijala dosta. Pa nije baš još, ali dobro je da. Bolje nego rano ujutro kad smo išli. Ne, mislim da nije vapno. Joj, ne znam, ne bi šta biti. Više rekao, ne znam. Ne znam. Jednostavno ne znam.
plaćenica nad ovim svima. Prvi puta ideš, je za jednu te iste stvar. To im se recimo nije smijalo desiti. Da ja tri puta hodam u policiju radi osobne. Mislim ono, ne znam što bi čovjek više rekao na to. Što bi čovjek rekao više na to sve. Ono. Da me neko neš pita. Oni pa drkni sustav i gotovo. Zbog njih se dogodi da se... Da ne odem na ono što mi je važno. Da. Ma ja sam ti rekao, što se mene osobno tiče, to nije trebalo. A to što policija, recimo, provjerava mene kroz svoji walkie-talkie, to nek oni, oni su sami si krivi. Oni se kad su izdali osobno sami to trebali riješiti, sami su trebali dati pinove i kodove. Meni je to tako sve jedno. A ne da mene pitaju šta hoće ono, nemoj mene niš pitat, meni da je sve gotovo. I sad radi njih ja moram tri puta ići u policiju, bez veze. To se trebalo sve u jedan put riješiti. Ali oni su pametni. Oni bi tebi uzeli 25 eura za brzo osobno i onda bi se to brzo, tako će i biti da će putu. Lijepo, 25 pa neka oni. A ne, ovako pa ideš po osobno, oni to ono. Ko da mi živimo samo kad oni cvrcimo i to je to. To je rješena procedura. Tri puta na jednu te istu stvarić. Onda mi neko pita i onda ovako ti se nešto, šta misliš da te pozvao doktor recimo jučer ili nekad da te pozvao za kontrolu ili... Joj, tu sad ja, tu mi možemo, mi ide po pesu, a možemo tamo. Kužiš, je to ono. Znači, Boga prosti. Zbog njihove gluposti se... Pa znam, pa znam. Znači tamo, na drugi dio grada, ali će raditi gluposti. Znači gluposti, da. To je njihov kiks. Kako oni svi se mogu zatvoriti, ako postaja nije zatvorena. Isto kao i one kamerice kaj su imali. Imali su pa su ukinuli. Čekaj, ako ti kupiš elektroniku, uložiš tolike novce, onda to koristi. Isto kao i po Zagrebu te kamere. Ako si ti kupio, vlasno si pario, vlasno si platio te kamere, izvoli ih postaviti. Pa nek bude Zagreb Big Brother kuće, ja to hoću. Ja nemam, ja ništa ne radim. Mimo nikoga. Ja sam i prema ovoj dole transparenta. Znači, kakva je takva je, radim da budemo svi zadovoljni. Ja nemam šta skrivati. Gotovo, a ne oni metni, isto kao i Zet. Sa tim svojim displejima. Kupili su, malo su iz početka da javnost malo stresu. Na par mjesta po gradu to postavljaju, sad su zaustavili, više im to nije važno. Bitno da su uzeli njemačke tramvaje i da se divimo ko zlatnom gometu. Neće greške, mi idemo da ne bi opet nastao negdje problem da bi... Ne, sad će im lijepo, sad će im reći lijepo na policiji. Ja sam ispustila ono što je važno, što moram... Djeti svake četiri, svake ribica, da... ribica, sve mi je jasno. Sad ako i odemo tamo da zatražimo novi termin, ne znam, možda me sestra je progura.
Znači da nam je doma nešto iskrsnulo sa osobnim dokumentima i da nismo to mogli sa osobnom iskrsnicom. Da to nismo mogli da ne riješimo, morali smo ići riješiti da je zato to tako kako je. Ne. Ovo je podispalo tako, ako može da me primi. Ako? Je, samo ako je doktor... Tamo, da. To je ono. Pa ako nije, možemo i drugi doktor pregledati, samo da, me pregled, da napravim pregled i da dobijem termin ponovno. A mogla si ti samo... I to što pravi, evo ga zjavno. Ja kažem, ne znam. Toliko imaš pizdarija. A dođe ti policija u kući, radi ove dole i da ti očita sat, da ti ne smije obraćavati, ne znam šta, oni ne žele ići dole, ne moraš, on ne može baniti, ne moraš, ali nećeš mi više ni ući u kući, sve ćemo na cesti raditi, ne. Oni se tamo zamaraju, sa nekom babuskalom što je neko krade hrane iz smočnice. Daj me, nema, pa ja ne bi išao radi toga. Može je neki ko životinja ušao. Ma, ma, da. Pa razbila teglicu nečega i ma, moja. Da. Ako je negdje ispod nekog... Kako je bilo... Šume da vjeverica možda ili lisica ili nešto. Kako je meni ova u konzumu jedan put pričala, još za vrijeme... Sam. Ona starija gospođa, ne znam jesi kad išla sama, što je tamo. Pa je rekla, kaže, stigao je kamion u Konzum i dovezli su unutra dva štakora i miša. I to su, kaže, ovdje... Da, nisli, dobro su se zamaskirali, dostavljač nije vidio i kaže, kad su drugo jutro došli, ajmo to, rekli. Sve pojedino bila. Kad su drugo jutro došli, sva riža rasipana, brašno, sve. I onda su u rupi nekakvoj tamo našli crknuta štakore i miše. Da. Pazi, u Konzumu se to desilo. A moja stara htjela rižu kupiti. Ja nju zovem, čuju, rekao, ja s ovim igrom ne... Meni treba riža. Rekao, dobro, kupit ću ti ja rižu, majko. Ali su štakori prelazili preko nje. Pa ne znam šta. Pa kako, pa ovo se, lijepo. Tako da ono. Ima li slijepe putnike? Ma, ima. Ma i oni se svi brinu o tim svojim, kak se zove, po tim svojim skladištima. To samo nabacuju tu robu. To je kad gledamo u Intersparu i Šparu i Lidlu. Ajmo curke, lijevo ili desno. Ovaj. Samo ubacuju tu robu. To niko nit ne pogleda, pa mogu i zmiju tako dofurati. I zmiju tako mogu dofurati. I onda se svi ljute. Ja sam ne znam. Ne znam što bi čovjek rekao. Ništa, mi smo tu stigli skoro. Da, evo nas. Tu završavamo, mislim, prekidam. Prekinut ćemo video, pa ćemo vidjeti što ćemo dalje i kako ćemo dalje. Eto, dragi naši, gotova je i policija Vukovarska 70. Bila je malo ih problema sa osobnom, zato što smo se usput i se ljakali. Samo tu ljakali, samo svrati da nam kupi nešto, jer ćemo se sružiti. Dobro, budemo, svratit ćemo. Eto, možeš ići pimpek. Pa to? To ti kažem. Pimpek.
Idemo u fintek. A ništa, ostaćemo i dalje, nećemo biti. No, nećemo. Aplikaciju ne budem ja to sad riješio sa aplikacijom. Čekaj, to ću ja sjesti da mi to riješi i gotovo. Nek spoje da se ne bi i gotovo. Idem ja pobijet ovo. Evo ljudi, vidimo se u čem vidimo. Evo nas ljudaki. Natrag? Da, najali se. Prebacili smo kartice. Evo, bolje ne pitaj. I poslali smo danas Telekom. Telekom. Tekom. Tekome. Da. Ovaj. Da. Eto. Pa i završava nam mail sa kom. Ne. E sada, sad ćemo ovako probati jednu konstrukciju napraviti da se probijemo do naše elektre, do struje. Da se to konačno riješimo i gotovo. Da. Taj ugovor predam i da. Onda mi na Bosnu. Jesko. Sad ćemo mi. Pa ćemo mi povući, ko avioni, ko Tesla. I onda na plama idemo. Da, malo si zaspo. Da, malo će je zaspo. A da ti budem iskren i ja bi spavao. Tako je naposlala poruku. A ne, ja na njega ne kužim, meni on nikako nije jasin. Ja bi baš volio onako nekad kad je bio mali, onako lijepo ti se uhvati za rame, zagrlite, pa zajedno zaspimo, ono. Meni je to bilo najslađe. Ja znam ono, preko noći kad je spalo sam, pa te one capice zavali, pa ti se gura, pa ono, to mi je tak bilo, tako slatko, ono. Zašto nije taka više? Kužiš, baš mi je davao neku pozitivnu energiju, ono, dođe ti pa ti se podvlači, pa se stišće uz tebe, ono, to mi je tak bilo, ono, pa onda kad se znao probudit, pa te lupi šakicom, ono, da, meni je to bilo toliko slatko. Zašto je se tak? Čemu je se tako? Ono, nastala vika, deračina. A, dobro, proći ga, vidim da ga polako prolazi, da se opet vraćam polako na staro. A faza, ga drži danas tako? Pa znam, ali ono, tak je bio meden i ono, sjećaš se da ti ga nisam čak ne davao presvlačit, ono, gledat onim mokicama, sve je živo. Dobro, presvuče me njega i sad, ono, kad ti kuvaš ručak ili večeru radiš ili nešto, ali ono je tako bio, ono, onaj osjećaj kad te pogleda, ono, što bi rekao jedan moj friend, to ti je kad te djete onako pogleda sa ljubavi, ono, jednostavno te nahrani, ono. Ja ne kažem, dobro, vezan je za mene i trči meni da ga nosim i nije meni njega problem nositi. Nego ono kad je zločest pa ide na tu struju pa na to sve, kužiš, to je meni. Sad je ta faza, istražujem pa će pet pomogljeni toho. A ne razumije da mu je do opasnosti. Da. A čuj, drži ga faza. Dok ga ne popusti i onda će ga... Samo koliko će ga to držati. Da. Ovo je vozio krivo smjeru. Da. A šta ćeš s njima? To je takav će. Tako da. Eto, osobne su gotove. Sad bi najrađe neku patrolu uhvati da provjere jer sad važi. Tako da...
Tako, ljudi. Nije vidiš da je, nije ni njoj htjela tamo da je nešto sporo otvaralo, da je ovaj... Dok smo reizavali pin ponavno. Da. A ova je na početku tak bila ljuta, ono, a onda je rekla, e sad mađe tići naše studentice. A kad sam je rekao da imaju lijepu studenticu, ova, ali onda skočila. Pa kaže pred ženu, kaj, malo i tebe testiram da vidim reakciju. Ja sam mislio, taj ćeš ti. Ja ću tebe za nos da možu drugi put, pa neće biti tako. Oha. Pa šta nisi? No, pa jesam, pa ću se okreni na čantere. Mi će ti nos kapi nogi u drugi put. Je, je, da. Veliko klaun u crveni. Je, je, da. Da, da. Pa tebi repeke rasti iz buze. Da, da, da. Sad ćemo ja i Ivan znat. Au! Au, šta je au? Opa! Ovaj, sad ćemo ja i Ivan znat. Kad se želiš igrat, a kad ne? Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. He, he, he. Joj, koja je tu buka, koji su tu decibeli. Majko mila. To je prostor nas. Baš mi ću da je dosta nazva. Pa dobro, doći ćemo. Ali mogu potrežiti najduže okolice. Ok. A. Zato što ovaj... nas je osobno jednula. I to sve tako da, ne znam. To je to. Ide glavno. Da, mogu nas je povesti. Da, pa ne stanemo u tolju. Pa stanemo, jemo po papom tu hranu, kaj ima unutra. I to je to. To vidiš. Je. Ali to ti isto koji je McDonald's. Ti možeš u McDonald'su toliko hrane pojesti, ne znam šta, ali nisi si to ovo, te kupuješ, ok, ta pizza, kalcone i to, ajde, barem malo se zasići. Ali opet na veliku kilometražu, čuj. Tak da ono. Tak da ono. A dobro, rekli smo babi da idemo u Tvrtku. Da. A zna da je u Tvrtku obično gužba. Pa da pojavim šater, odemo na drugi. Da, da. Manditus, sve to. Joj, ne znam. Ne znam kaj ljubeti, sad velim više. Toliko, svi se bastrljaju sa tom elektronikom, ali ako ti ne odeš osobno tamo i to ne prikažeš, ništa. Ali su u Miravinskom malo dobili nekakav novi
program stavi. Ma lako za mirovinski, mirovinski se mora otići. To, ali vidiš koji policija sa tim osobama. Sad te praktički oni, sad oni praktički ucjenjuju da moraš imati tu aplikaciju. Jer u njihovom sustavu je tako kao da osobno nešto štima. I to je meni recimo u nekim stvarima, ne znam. Aktivirana bila tamo, na aparatu. Zato ti je tako, kod mene se prošao. E sad, kako da probijemo do Gondolića. Tako da ono, meni je to recimo ono, a isto da i oni nemaju neko radno vrijeme, pa da kažu ne znam od tad do tad to radi i gotovo, nego ti ovako neko, i sad šta, ti moraš ići od ve do ve, znači ti izgubiš samo jedan dan u toj Vukovarskoj. Dobro, ali je ti zapravo gotovo. Ma je, da, ali kaže. Njega, ovi... Šta? A dobro, kad gledaš, ovi jadni sjede na šalterima, njima bi i bilo hladno. A mi koji hodamo, ne znam kaj, ne znam. Tak, da ono. Ne znam kaj bi čovjek više rekao na to sve. Ja ne znam da što oni to tamo odmah ne aktiviraju, ne stave svoje pinove, velika, mala slova, nebitno nešto. K'o da će ja to ikad koristit više? To je jedan put kad se instalira na mobitel. Kad upišiš broj mobitel. To je gotovo. Znam, ali ja mislim da ti se to ovoga... Ako slučajno mijenjaš mobitel, ruši aplikacija. Ma znam. Da ti se zaključa aplikacija i da ne možeš više ništa. Ma znam. Znam, ljubo znam. Znam, sve je to meni jasno. Sad smo veliko tekom. Da. Ne, ali kažem, ovo je od telemaha jako bezobrazno. Pa sad je meni zdravu mrežu išli dirat. Ali oni ne znaju rad sa korisnicima. To nek se oni malo prestanu zajebavati. Čekaj, ti bi možda mogli ravno izbiti. Kužiš? Oni se ne znaju, oni ne znaju rad sa korisnicima. Oni su trebali reći, ajmo ovako. Ma i ovo bi, ne znam, i ovo bi trebalo raditi. I što? Ko zna šta ova cura studira, pa radi kao preko studija za njih sad. Ne radi. Ne radi? Ne. Radi za policiju. Baš za policiju. Za policiju. E, onda je to druga stvar, onda bi vjerojatno morala proći nekakve ovoga obuku ili nešto da bi mogla. Ne radi. Ne smije radi neovlaštena osoba, ovo baš ne neovlaštena osoba. Ne. Ona radi da nije. Ja sam pričao s njim. Možda je policajka ili nije ništa. Radila je, čula si, da radila u Tekomu. Da je radila u podršici, da se prebacila. Ovo i nije težak posao. Samo te dobro nauče i... Ma, frigaj ti to. Jednom tjedno. Ja. Ali su mu to problem. Ja recimo taj posao sa korisnicima nikad ne bi radio. Nikada. Neke to kaj god ti hoćeš. Ali da neći u stvar da ja odgovaram. Recimo šta bi ja imao sad da sam nazvao telema i ovo i ono i svi mi tam. A možda sam bio u fazi prebacivanja. Ja bi jedino samog sebe išao zajebati. Kužiš? A ti moraš imati živaca kad tebe korisnik nazove
i kad ti počne pričat neke stvari da nije u redu i ovo i ono, ja sam par puta naletavao u Telekomu još je bio ono, pa i sad ima te aparat dolje u Cvjetni, kad sam ja išao plaćat režije dok je moja mama upravljala invalidninom i tim i kad mi davala za režije, pa sam to imao prilike gledao, jeste vi normalni? Ko je vama Bog? Ja vama plaćam toliko i toliko, vi ste meni ovo. Vi ne znate ovo, šta je vama, koja dugovanja. To meni, ono, to su rečenice. Ne znam, kao ono što smo par puta u holdingu naletali, što da. Bez veze napadali. Užiš, ja, ja taj posao nikad ne bi radio. Ti reci, kaj god hoćeš, ja ne. Ja bi rađe išao kopat kanale, bez ljutnje. Sjednem u onu labudicu ili poznata bager, zatvoriš se, uzmeš bocu kole i kopaj. I dobiješ samo instrukcije od nadređenog izvana, rupa mora biti toliko i toliko i kopaš. Ili bi vodi najrađe kamion. Sjedim u kamionu i čitam novinu. Jedem burek. I ovaj ti pokuca, da ti znak da si pun, krećeš na teren. Ja bi to radio. Mene tog posla nije sramota. Radim posao onaj koji volim. Isto koji i YouTube. Ja uživam kad snimam za YouTube. I meni, ja pružim veliku ljubav za YouTube. Veliku. Oj, tu sam nešto obnavio. Ha? Tu sam nešto obnavio, vidiš da je svakako obnavio. Možda su kostan, možda su spomenu. Ovog debelog obnavljali. Ja. I tako da kažem. Ali sa ljudima radit, pogotovo ovo gdje je novčani. Gdje su novčani, pa to je katastrofa. Pa ne bi, zato kažem, ne bi na novčanom radila, nego bi radila na ovako. Makar tu te baš sad po novom strani jezik i to super govorit. Ima puno stranaca. Da. Mislim da se razumimo, nemam protiv nikog ništa. Pa nemam ni ja. Ali da mi je bitvalo sad da nešto govorim nekako, ne znam šta, ali kažem. Ne, ja kažem, meni je to ono. Evo, šta sam rekao. Nikak je mali, ovaj, kak sam se jučer opetla. Pa dobro, mali je. Ali nije ovoga. Kod tebe je mali, a kod mene je veliki. Daj šuti. Je prdi gluposti. Pa da. Je tako. Mislim sam da će to biti njihur tak veliki da ono da ću, da neću moći ruku ništa. Ma ne. Ali zanimljivo. Mast koja je bila vrela nije me spekla, nek se spećem na ovu, na posudu da se spećem, pa mislim ono. Ne znam kaj bi čovjek rekao. Pa ne znam šta. Kažem, sve je to. Da, jučer smo radili fritule. Da, jučer smo radili fritule. Pa za zovu, na zadnjoj turi spetla. Na posudu. Ali dobro, uspjela sam spasiti. Stvar da mi nije buknula ruka od vrućine. Odmah sam je stavila pod vlaz, sad ne može i... Ne znam, ja kažem, ne znam. Isto koji te i telema. Oni se svi, ja ne znam kako negdje mogu tako ići. I sad recimo da je nekome trebao, dobro, mi smo mogli i sad čekati da je nešto bilo, kak si jesmo čekali, ali nekako sad i odmah treba internet. Ne, ali to se to... Da si napravi da ono. Recimo meni treba internet, bez zajebancije. Pa dobro, ne kažem sad ono. Meni treba za posao internet. Meni nije zajebanc. Ja ću platiti više. Platit ću i više. Ali ću znati što plaću. A ne da tebe neko... Ono. A telemah ne znam kaj izvodi. Tekom nešto... Čekaj, koliko je glavni gigabajte, koliko smo dobili baš sa samom... ovom opcijom, tom koju ima... 90. 40, ali plus 50, mislim. Da. Kao dobro došlo. Da.
I to mislim da ćeš imat saunu. Jer ja znam, kad sam ja bio preto, to je komično. Skrećemo. Alo, idemo. Gundulić, va dole. Ja znam kad sam prvi put prešao radi mame iz Iskona. Svaki je dobio 2 gige gratis. Ja i stara. Prva zato što nismo kupovali telefon, ali to mi je retardirano. Bolje bi mi bila da je neko... Da sam dobio 2 gige gratis jer sam kupio telefon. To mi je ono malo... Malo mi je to ono riskantno. Jer ja bi pristio, kužiš. Nego ti... Ja ću ti sad... Bila se sloboda da ono te... Telefon i te... Dva izdali... Imaju svoje kao... Njihov proizvod. Je, ali nije to... Ali imaš i tablet. Je, ali gledaš da te nemaju... Nemaju baš neke velike kamere. A telefoni ne, ali... A za tablet nije ovaj... Za tablet nije toliko kamera bitna. Ja i to, i tak, da imamo mi recimo taj njihov tablet, kamera nije, ali je jaka baterija. Mislim da je 7000 mAh. A dobro, da, ali kaj možeš na njemu raditi, niš. Jako je teško montirati video, pa jedino da čitanje knjiga jedino i to. Jedino da čitanje knjiga i to videa. Ono, da, to i jedino kaj možeš gledati filmove. A dobro, da, to da. Uš. Ja kad bi si recimo biro, kad bi si biro, kad bi si biro, Ništa, dragi naši, uvijek smo stigli da pekao. Evo, tu ćemo, dragi naši, se za sad odjaviti. Kad smo mi već u Gundulićevoj, idemo probati dogovoriti jedan intervju. Naravno, ako je otvoreno i ako je glazba unutra. Vidjet ćete sve, ali nemojte me hvatiti ni za riječ. Prvo mi moramo osobno povjeriti, pa ću vam reći čemu se radi. Jer jučer je bio jedan kratak insert od HRT, od RTL-a, a to ću vam više reći u idućem videu. Da. Dragi naši, i Elektra je pala. Mislim, riješili smo to. Riješili smo to. Da, od idemo sad. To je riješeno. Tu, čekaj da idem. Aha. A će onda... Ne, tu je faks, tu možemo nije kroz cvjetni. Gundulića smo, kao što sam rekao u protišnjom videu, našli smo muzej i to, ali na internetu je zatvoreno, ali postoji mogućnost da se Lika nazove i da se dogovori s njim da dođe i da nam se otvori, pa ćemo vidjeti sad jedan dan kad to bude lijepo vrijeme i to, pa da napravimo kratak intervju i do kraja godine imamo vremena, navodno će on, ako niko to ne kupi i da to nastavi dalje, on će to zatvoriti, početi sa rastavljanjem cijelog projekta i svašta nešto, tako da eto, to je tak kak je. A gdje je moja supruga, ona ide mene. I tako da eto. Malo smo imali problema sa Tekomom i Telemahom, ali evo... Ne, sa Tekomom nismo nek... Pa mislim, da. ...sa karticama, pa... Da, ali se je riješeno. Tako da, eto. To je to. Tako da. Eto, tako. Tako da sam sad.
sve premjestili, stavili, imamo sad... Sve imamo. Od A do Ž. Ajme. Tu se sele pak. Vidiš što ti je gospođa Zlata radila. Tu sam ja redilno išao na pedikuru i manikuru. Joj, nje mi je toliko žao da... Alba, Bože moj. Eto. Da vidimo, aha, tu je pješačka zona. Znači, možemo. Joj, ljudi moji dragi, eto, to je tako. Eto, danas smo sve što smo naumili i riješili. Da. A ti ćeš onda ne znam kako riješiti Sveti Duh. I bojim se da neću do sljedećeg mjeseca da budete nas. Pa, reći da smo imali obiteljski problema sa suvlasnicom i gotovo, da su nam se zanakotali i odvjetnici i svašta i gotovo. Tako da, eto ljudeki, nemamo više šta pričati i obavljati, pa pokupimo usput mališu i idemo doma, ja idem malo montirati i to da imate video šta da gleda, a moja supruga će malo se sa mališom dobavljati i ja skupa s njim i napravit ćemo neki ručkić. Kavica i sve ostalo, a mi se vidimo u idućem videu. Da.